Predsjedniče, izvolite. Ma imat ćemo bar za 2-3. Pre nego što kineska braća slete na aerodrom u Beogradu. Dame i gospodo novinari, danas je najteži dan za Srbiju. 36 je zvanično novozaraženih. Dakle, u ovom trenutku 22 posle podne i pre podne, ukupno 171 Verice, ako se ja ne varam. Taj broj će biti sve veći iz dana u dan, ukoliko mi svoje ponašanje ne promenimo. Imamo 11, ja mislim već, ili 12 ljudi na respiratorima, to su ljudi u teškom stanju, jednog preminulog. I zato predložit ću vladi večeras, a verujem da će vlada da prihvati, nove mere. Teške mere, drastične mere. Da policijski sat od sutra ne traje od 20 do 5 ujutro, već od 17 do 5 ujutru. Da 12 sati bude policijski sat, odnosno zabrana kretanja. A 12 sati mogućnost za one koji su mlađi od 65 godina se kreću, jer očigledno da mi ne možemo da budemo dovoljno disciplinovani. Želim da kažem ljudima u Srbiji da je nama ovde prisutnima i Verici, pre svega doktoru Stevanoviću i Sanji, mnogo teško kada ovo moramo da vam saopštavamo. Mi ceo dan, celu noć radimo, borimo se, ali naša disciplina očigledno nije na zavidnom nivou. Molim ljude da razumeju da ovo ne radimo zato što nekom je potrebno da 3 sata neko sedi više u kući. Već da nam je potrebno da bismo mogli da preživimo. Ljudi, u Italiji je juče 627 ljudi umrlo. Za koji sekund dobit ću nove podatke. Danas u Americi imate gotovo 300 mrtvih. U Francuskoj 600 mrtvih. U Španiji 1400 mrtvih. Šta je to, ljudi, što je potrebno, što treba da uradimo i da vam kažemo da biste nas poslušali? U Hrvatskoj, kod naših prijatelja, kako god da ih nazovete, zapadno od nas imate 80 zaraženih za jedan dan. Želim im sve najbolje. Želim im da se odbrane od tog virusa, jer ćemo mi znati da smo i mi na putu da se odbranimo ako se oni odbrane. Da li, ljudi, razumete šta se dešava? Ko Boga vas molim, ne radim ovo zato što nam je važno zbog bilo kakve politike, iako slušam sve moguće napade svakog bogovetnog dana. Radimo da vam zaštitimo živote. Molim vas, ne izlazite iz kuće. Ako ne bude bilo dovoljno to do 17 sati, u ponedeljak će biti do 13. Već utorak će biti 24 sata, policijski sat. I ne interesuje me šta ćete da mi kažete. I ne interesuje me koliko malo ćete da me volite i poštujete i koliko ćete toga teškog da kažete. Jer je u toku borba za vaše živote. Za živote pre svega naših roditelja, naših penzionera, naših starijih. I za ovo imam saglasnost svih lekara. Mislim da nisam pogrešio. Ne, apsolutno. Doktor Stevanović je taj čovjek koji se bori dan, noć na infektivnoj klinici. Hoćete vam priča o problemima, da vam kaže da mu je sestra zaražena u Novom Sadu. Da vam priča o s kakvim problemima se suočava. Želim također da vam kažem da smo mi radili u posljednjih 24 sata sve vreme. Da smo uspeli da obezbedimo, Sanja, mnogo respiratora.
Čini mi se ako ova poslednja tranša uspe, više slobodnih respiratora nego što smo ih imali do pre 15 dana. I ja sam na to ponosan. Nešto sam kao predsednik Republike uspeo da uradim. Uspeo da uradim za ovaj narod, za ovu zemlju. Taj respirator znači život. Znači život za naše ljude. To nije jedan život. To računajte u sveukupnoj krizi tri života. Italija 793 mrtva danas. To je apsolutni rekord posle Drugog svetskog rata u bilo čemu. Ljudi, hoćete to? Ne, da li moj, jeste sigurni ovo? Koji ću? Znači, juče je bilo 627, danas 793 mrtva u Italiji u jednom danu. Znači, Italija je stigla do gotovo 5000 mrtvih. Dakle, Španija na gotovo 300. Ima stiper gori nego Italija. Dakle, ljudi, ko Boga vas molim, slušajte nas. Nema više parkovi i javne površine za decu, za bilo koga. Od sutra vlada će da usvoji. Razgovarao sam sa mnom, razgovarao sa svim u vladi. Od sutra od 17 sati do 5 ujutru. S tim što je sutra različit dan, od 4 ujutru do 7 čekamo penzionere. Imamo 928 radnji koje će ujutru biti otvorene za penzionere. 2 metra razmaka, dobit će svi maske na izlazu, odnosno na ulazu u samu prodavnicu. Svi radnici će imati rukavice i maske. Da pokušamo zaštitimo naše najstarije koji hoće da izađu, a zakazali smo 4 do 7 da bismo ih demotivisali, da bismo ih destimulisali da izađu. Ja mislim da je, doktore, to ispravno. Apsolutno. Apsolutno. Dakle, nemojte da izlazite ako imate sve. Mi u radnjama imamo sve. Želim takođe da vam kažem da smo mi preduzeli sve mere. Nema kvasca. Od ponedeljka kreće proizvodnja kvasca u Senti. Preduzeli smo sve mere da može da se pokrije cela Srbija. Od utorka kreće proizvodnja 70% alkohola i želim da čestitam ministru Nedimoviću na tome. Mnogo je uradio i na natrijum hipokloridu i sada na alkoholu 70%. Dakle, radimo na dezinfekcionim sredstvima mi ovde. Radimo na što veće proizvodnje maski unutar zemlje. Hoćemo da proizvodimo unutar Srbije za dnevne potrebe zdravstva, policije i vojske. A sve ostalo ćemo mi da kupimo. Sljedeće nedelje imat ćete od srede, četvrtka u svim apotekama širom Srbije 1300 nešto, ili tako? 1300 nešto, toliko me obavestio ministar finansija, dakle, toliko je dogovorio da u svim apotekama budu maske hiruške, a imat ćemo i mnogo epidemioloških maski. Veliki je dan za nas večeras kada stiže kineska pomoć u prvom avionu A330, odmah taj A330 koji je najveći naš avion, vraćamo za Kinu i još jedan takav tovar donosi. Da se zahvalim i velikom prijatelju Srbije, šejku Muhamedu bin Zajedu Al-Nahjanu, koji sprema veliku humanitarnu pomoć za Srbiju, Norvežanima, Evropljanima, svima drugima koji spremaju podršku, ali nam niko toliko podršku nije dao kao što su Kinezi i čekam da vidim tu vrstu podrške od Ujedinjenih Arapskih Emirata. I mi smo veliki posao napravili, čini mi se, oko respiratora i ako budemo uspeli, da biste vi razumeli, mi u Dragiše Mišovi smo imali 30 respiratora. Mi ćemo da guramo čak do 180 respiratora. Mi smo u VMA imali 40 respiratora, mi ćemo da guramo do 90 respiratora. Pošto je VMA četvrta bolnica, ja mislim. Dakle, idemo ovim redom, da ljudi znaju u Beogradu. Prvo ide infektivna klinika, kao pomagač je pulmologija, ali to nije kao posebna. Kao druga je Dragiša Mišović, kao treća je Zemunska bolnica, kao četvrta je Zemunska bolnica, pri tome imala 35, doguraćemo do 80 respiratora. Samo da imate u vidu šta smo u poslednje vreme nabavili. I na to sam posebno ponosan. Jednog dana neko kada bude to cenio i kada bude sudio o tome, a od mene danas traže 5-6 evropskih lidera, traže da damo respiratore, ja bih dao, da vam pravo kažem, ali ne mogu jer nemam. Nego mi tražimo da pomognemo našem narodu i našim građanima. Dakle,
idemo posle Zemunske bolnice na VMA, posle VMA idemo na VMC, posle VMC idemo na Institut medicine rada, a posle toga idemo na Beogradski sajam gde nameštamo od ponedeljka 3000 kreveta. Ukoliko nam bude došao italijanski scenarij. Dakle, od ponedeljka 3000 kreveta na sajam i širom Srbije još 5000 kreveta u pohalama. Da nam ne bi došao italijanski scenario, da ne bismo imali desetine hiljada mrtvih, ja molim ljude da se ponašaju disciplinovano. Molim ljude, u našim prodavnicama je više robe nego u svim zemljama zapadne Evrope. Više nego u zemljama zapadne Evrope i Sjedinjenim američkim državama. Ne jurite ljudi, ne hrlite. Ne hrlite da budete zaraženi, ne hrlite da zarazite nekoga. Naša država, kao što vidite, je vrlo, vrlo dobro organizovana. Ja mislim da Stevanović, kao glavni čovjek, kao glavni doktor, nije ni sanjao da ćemo ovoliko respiratora da obezbedimo. Apsolutno nikada infektolozi i ceo sistem nije imao ovakvu podršku države. Kad bih vam ja rekao kako se mi dovijamo i šta se sve dovijamo, da se nasmeju ljudi, ne biste mi verovali. Ali, za manje od sat vremena, ja čekam prvih 60, sutra 40, ponedeljak još 60. I tako svaki dan, mnogo respiratora. A svaki respirator, računajte da vam vredi 3 života. I ja sam zbog onoga što smo mi mogli da obezbedimo kao država srećan, zadovoljan. Radili smo teško i to je rezultat naših prijateljstava, naših poznanstava, naše ljubavi prema Srbiji. Ono što je važno, to je da ovi lekari, ovi čudesni ljudi, rade vrhunski svoj posao i Verica i Goran. Sanja se bori da nabavi sve lekove moguće, maske i sve drugo, nisam rekao. Sledeće nedelje, zapamtite, u četvrtak imat ćemo 15 miliona maski najmanje na tržištu i to ćemo sve kroz apoteke da damo. A onda nam sledi još 35 miliona maski, da znate, pa još 50 miliona maski. Mi u ovom trenutku radimo na razvijanju proizvodnje za maske u Srbiji, dovodimo mašinu za maske, kupujemo, angažujemo fabrike koje već to rade, to je mala količina, nedovoljna količina, ali kupujemo mašine za maske, sve što je neophodno. Umeđu vremenu razvili smo, kao što ste videli, za naše kliničke centre, natrium hipoklorid, vi me ispravite, gospodine Stojanoviću, natrium hipoklorid koji je najbolji preporučen od Svetske zdravstvene organizacije za čišćenje i za dezinfekciju naših bolnica. Dakle, organizujemo proizvodnju od ponedeljka kvasca, od utorka ili srede najkasnije organizujemo proizvodnju 70% alkohola da bismo mogli da imamo kao dezinfekcijsko sredstvo. Sve što možemo da proizvedemo u Srbiji, mi se trudimo da proizvedemo. I to ćemo da uspemo da uradimo. I sve smo to u ovom trenutku uspeli da organizujemo. Još nam nedostaje respiratora, ja nikad nisam zadovoljan. Pri svemu ovome što sam rekao, mislim na samo kliničke respiratore. A ne zaboravite da nam u utorak stiže ili najkasnije sredu jutro, je li tako, Sanja? Jeste. Još 200 transportnih respiratora da nam ljudi ne bi umirali od mesta gde budu preuzeti do Beograda, do Niša, do Novog Sada ili Kragujevca. Pre svega do Beograda, Niša i Novog Sada. Tako da ćemo imati više transportnih respiratora proporcionalno broju nego što će da imaju najrazvijenije evropske zemlje, na računajući Nemačku. Više nego svi ostali. I Italija, i Francuska, i Holandija, i Engleska, i svi drugi. Proporcionalno broju stanovnika. Ja mislim da to Srbija nikada nije imala. Naravno, to nije dovoljno, to nije dobro, zato ćemo mi još da radimo, još da se borimo. Teška je situacija, najteže dane za nama, ali ljudi, kako vam kažem, svako od nas mora sa nečim da se pomiri. Ja sam se pomirio sa određenim stvarima, pa nije mi teško da se sa tim pomirim, ali ću zato da se borim za živote ljudi, da se borim za živote naših roditelja, da se borim za živote naših penzionera. I kao što smo rekli, mnogi se smeju i govore loše o našim lekarima. Govore loše o doktoru Nestoroviću i mnogim drugima. A na kraju kad pogledate rezultate, i naša prva žrtva, taj divni čovjek iz Kikinde, mlad čovjek,
61. godište, uz dijabetes imao je hipertenziju, aritmiju, hipotireozu, sekundarnu policitemiju, penzionisan zbog bolesti. Dakle, molim ljude, imamo jednog koji ima amputiranu nogu na respiratoru, je li tako? Tako je, u Novom Sadu. U Novom Sadu. Imamo baku od 92 godine na respiratoru. Velika je borba za njih. Strašna je borba za te ljude. Na dnevnom nivou se ovaj čovjek bori za njih. I on, i doktor Katorkulov, i mnogi drugi. Zato vas molim da svi drugi razumete. Od sutra nema parkova, nema ničega. Nema više, bukvalno ništa. Znači, vlada će ujutru da usvoji, od 17 do 7 će biti odmah, mogu to da vam kažem, policijski sat. Ne bude li to dovoljno? Budemo li opet videli veliki broj ljudi na ulici? A nemoj da vam govorim da imamo metode kojima tu ustanovljamo bez ikakvih problema. I ne to golim okom. Imamo precizne metode. Ne bude to dovoljno, bit će od 7 do 13 da je moguće kretanje, a posle toga više neće biti moguće. A vi kad se sve ovo završi, pa mi uspemo da sačuvamo živote ljudi, e onda mi sudite, gonite, streljajte me, radite šta god hoćete. Ste me razumeli? A do tad ću da štitim živote ljudi. Nema ga one što vole da viče na žene. Što je juče vikao na žene. Danas je pobegao. Dakle, samo vas molim, ljudi, razumite težinu i ozbiljnost situacije. Niko ovo ne radi zato što to voli. I ja znam da postoje ljudi koji će kažu, ej, sit sam svega, baš me briga. Čekaj. Ljudi, ja sam to, svako od nas je to milion puta pomislio u životu. Ali to traje trenutak, dva, deset. Ljudi, dug je život da bi se neko tim igrao. Ni svojim životom, a kamoli tuđim životima. I imate pravo, čak i kad pomislite da imate pravo da se igrate svojim životom, ali nemate pravo da se igrate tuđim životima. Zato vas molim, nemojte da vam je najstrašnije na svetu da ostanete kod svoje kuće. Kao Boga vas molim, ne terajte nas da uvodimo policijski sat 24 sata dnevno. I šta me briga što to niko drugi na svetu nije uveo? Ja ću da uvedem. Jer hoću da zaštitim živote ljudi. 793, 800 ljudi je umrlo u jednom danu. U samo jednoj zemlji. I od toga, od tih 800, odmah vam kažem, 580 najmanje u Lombardiji. Koja je kao Srbija. Malo veće. Ako je veće. Penzioneri, samo oni, molim ih, nemojte da izlazite u velikim brojevima. Samo oni koji nisu kupili, do kojih niko nije došao, izađite ujutru u svoje prodavnice od 4 ujutru do 7. Čekat će vas i policajci i volonteri. Sve smo organizovali danas. Delit ćemo i maske. Samo vas molim, nemojte da izlazite ako nemate potrebe. Nemojte da izlazite šetnje radi. Ko Boga vas molim, ne izlazite, ljudi. Mi ovo radimo zbog vas. Iako je za mene malo rizično, za ovo troje ljudi pored mene nije rizično. A za vas jeste. Za vas jeste. Staramo se i radimo na tome da država obezbedi sve. Rekao sam, u četvrtak imat ćemo 15 miliona maski. Je li tako, Sanja? Tako je. 15 miliona maski, podelit ćemo sve. Sve u narod.
Imaćemo ukupno 50 miliona maske smo kupili već, ja mislim, 30 da. Plus 19,5. Yes. 49,5 miliona maske smo kupili već. Pri tome imam ovde spisak gde sve radimo i koliko radimo i tek ćemo da radimo. Nabavljamo posebne mašine i Jumko moće da proizvodi od ponedeljka 20.000. Dogovorite to bez obzira ko će da bude naručilac, bilo RFZO, bilo BIA, bilo ko. I to da ide za Pčinski i Jablanički okrug. Galenika između 30 i 40. Milanovac teško da može još. Podravac može oko 15.000. To je ono što možemo da uradimo. Vidjet ćemo još manje fabrike da to rade. Ali uvešćemo sami mašine za maske pa ćemo to da radimo. Zašto su nam strašno potrebne. I počinimo da radimo na dezinfekcijnim sredstvima, kao što sam rekao od utorka. Sve da podmerimo. Da ne budemo kao evropske zemlje. Da ne budemo kao i Sjedinjene Američke Države. Kao najmoćnije sile sveta. Mi smo u ovom trenutku najbolje se držimo po tom pitanju snabdevanja. Jer smo organizovana država, ozbiljna država. I tako ćemo nastaviti da se ponašamo. Ono što je važno, to je da vas molim da biste vi razumeli. Nama je od 5. marta ušlo 317.854 čoveka. 318.000 ljudi nam je ušlo od 5. marta. Pa nemojte da se pitate što imamo povećan broj zaraženih. Neki od njih su iz karantina, neki od njih su direktno znali da su zaraženi. Direktno znali da su zaraženi, došli da se leče kod Stevanović jer je tu u džabe. Sam nešto slagao, doktore? Apsolutno ne. Lečit ćemo, izlečit ćemo. Daćemo sve od sebe da izlečimo te ljude. Samo da imate u vidu. 318.000 ljudi ušlo u zemlju. Nisam ni sanjao da je toliko ljudi u ovih 4 ili 5 zemalja zapadnoevropskih. Dobrodošli u svoju Srbiju. Dobrodošli, braći i sestre. Ono kog treba da izlečimo, izlečit ćemo. Samo vas molim da ostanete u svojim kućama, da ne zarazite druge. A vama ćemo pomoći i borit ćemo se zajedno sa vama. I borit ćemo se da ostanete da živite i da radite u svojoj zemlji. Da ne doprinosite tuđem bruto domaćem proizvodu. Da doprinosite svojoj zemlji u budućnosti. Jer ćemo mi pre da podignemo ekonomiju nego mnogi drugi. ljudi od 5. marta. 317.854. I onda se pitajte, a šta je to što nam se zbiva? Svejedno, da bi ljudi razumeli još jednom, ko Boga vas molim, saslušajte me. Dakle, taj virus se širi ili dodirom ruku, ili kapljicom, odnosno time što će neko da kine, ili ne znam već kako se to kaže, nije ni važno. Da ja to prostim jezikom govori, doktori će posle moći bolje nego ja. Ako se vi ne vidite ni sa kim, ako sedite u kući, niko ne može da vas zarazi. I vi nikoga ne možete zaraziti. Dajte da probamo 15 dana ljudi da sedimo u kući, da budemo disciplinovani. Dajte potomci junaka iz balkanskih ratova, sa Kajmakčalana, sa Cera, sa Neretve i Sutjeske, sa Košara. Dajte, budite dovoljno hrabri i junačni da odsedite kod kuće. Kao Boga vas molim da bismo Srbiju spasili. Jer Srbiji nema ničeg važnijeg od njenih života. Od života ljudi. Samo to uradite, ništa više od vas ne tražimo. A mi ćemo sve drugo da uradimo. Da imate da jedete, da pijete, da očistite sve što treba. Sve ćemo da uradimo. Sve što nisu uradili u najrazvijenijim zemljama i 10 puta bogatijim od nas. Samo to uradite. Da ne bismo plakali svake večeri i svake noći. Hrvatska koja se sjajno držala. Ima 206, ima 78 u jednom danu. To čeka nas sutra. Bukvalno sutra. Bukvalno sutra. Jer ja znam šta je u pipeline-u. Ja znam
Šta je to što čekamo kroz testove? Znam uvek 12 sati unapred. Želim sve najbolje našim komšijama. A vi ljudi kako hoćete. Mi ćemo svoj posao da uradimo. A vi kako hoćete. Moja molba samo da pokušate da razumete da ovo radimo zbog vas. Zbog naših roditelja pre svega. Zbog naše zemlje. Što se hrane tiče, imat ćete svega. Bukvalno svega. Kvasca nije bilo. Zbog palminog ulja. Nemam pojma, valjda iz Indonezije to uvoze, pa ima problem. Rešavamo taj problem. Našli smo kako ćemo da proizvodimo kvasac. Našli smo kako ćemo alkohol. Našli smo od Sigme pa do naših vodovoda kako da proizvodimo natrium hipohlorid za čišćenje bolnica. Jer vam čiste svakih sat, dva bolnicu. Da, intenzivnu negu na svakih sat, a kliničko odeljenje po protokolu na dva. A to vidite, intenzivnu negu na svakih sat vremena čiste ljudi. Sve smo to uspeli da organizujemo. Sve smo uspeli da organizujemo bolje nego najrazvijenije zemlje. Ajde ljudi, molim vas. Ako smo mi tako tupi, glupi, nikakvi uspeli to da organizujemo, ajde vi koji ste mnogo bolji od nas, samo budite, kao Boga vas molim, toliko disciplinovani da ostanete kod kući. To je moja molba. Čeka nas večeras velika podrška od Narodne Republike Kine. Naslušao sam se priča. Hvala svima, hvala Norveškoj, hvala Evropskoj uniji. Nadam se da ću reći ogromna hvala mom prijatelju šejku Muhamedu i bratu. A Xi Jinpingu ne znam šta bih rekao. On spasava stotine hiljade života u Srbiji. Stotine hiljade života u Srbiji. Čekam A330 za kojih pola sata, a čekam taj isti avion za 36 sati opet. Ili ja, ili neko, ili Ana, ili neko drugi. Hoću samo da vam kažem da sve to što mi obezbedimo, ti respiratori, da biste me samo razumeli, oni su za to da čoveka održe duže u životu, da mu pruže nadu, iako je dovoljno jak da se izvuče. A sve ostalo je na vama, ljudi. Naše je da obezbedimo respiratore, da nam se ne bi dogodilo u Italiji da isključujemo respiratore po tome ko je stariji ako mlađi. Da ne biramo da li je starija moja ili Goranova majka. Pa ćemo da isključimo moju majku da je ubijemo umjesto njegove. Da nam se to ne bi događalo, zato uzimamo respiratora sve više. Danas imamo poziv četvorice evropskih lidera koji su tražili da svojim autoritetom uradim sve što mogu da oni dobiju respiratore iz Kine. Ja sam rekao, prvo Srbija, pa pomoći ćemo sve što možemo. Pomoći ćemo svima u regionu, ja ću narednim danima imati sastanak prvo sa ambasadorima, svima iz regiona, a onda sa svima drugima. Jer ne zaboravite ljudi, ja u ponedeljak, ja mislim, jel tako, imam Dodika, pa ću imati i sve druge u danima iza toga. Mali broj respiratora svi imaju. Ja ću se borim da nastavim. Nisam ja na ovome stao. Ja ću da se borim kao mahnit. Dok ne izguram na 500 novih respiratora, a imali smo ih, ja mislim, realno 350 slobodnih. 380, 400 slobodnih. Pričam slobodnih. Imali smo ih 1000, ali imate ljude koji su na pulmologiji, na kardiovaskularnom, na svemu drugom. Izgurat ćemo više novih nego što smo imali. Ja mislim da smo nešto uradili, doktore. Mnogo toga. Doktor voli lepo da govori. Dobro. To je ono što sam imao da vam kažem. Narode, od sutra još teže mere. Slobodno udri po nama. Udri kako znaš i umeš. Samo sedi u kući, narode. Sedi u kući, čuvaj svoje živote. Posebno vi, najodgovorniji, najbolji, najdisciplinovaniji i najodgovorniji deo našeg naroda, vi penzioneri, budite kod kuće.
Dobit ćete novac, dobit ćete i od penzije, dobit ćete i od pomoći naše, dobit ćete i od nove penzije i nećemo vam smanjivati penzije i nećemo smanjivati platu u javnom sektoru. I moja molba privatnicima, nemojte ljudi, vidim da u Austriji već 150.000 ljudi ostalo bez posla. Vidim da u Francuskoj gotovo 1.000.000 ostalo bez posla. Nemojte ljude olako da otpuštate zbog 7 ili 15 dana. Pomoći ćemo. Neću ja da vam obećavam ono što ne možemo da uradimo. Nisam ja od lažova političara koji će da vam govore da ćemo sve da vam platimo gubitke. Deo gubitaka preuzmite vi, a deo gubitaka vaših preuzet ćemo mi. Nemojte da otpuštate ljude. Nemojte da otpuštate ljude, jer po tome će vas i država ceniti u budućnosti i uzimati vaše reference. Pustite ljude da mogu da žive. Ovo traje tek 15 dana. Ko zna koliko će da traje. Od ovih 318.000 ljudi, u svu našu muku, u sve probleme koje s tim imamo, ja računam da polovinu ostavimo u Srbiji. Pa malo li je? Malo li smo posao napravili da sutra rade u našoj zemlji? Borit ćemo se za njih da ostanu u našoj zemlji. Zato vas molim, vas koji danas ste privatnici, tražite našu pomoć sutra. Nemojte da nam tražite 3 miliona za 1.000.000 izgubljeni. A znam da ima takvih. Ali ono što ste izgubili, polovinu od toga gledat ćemo da vam nadoknadimo. Uveren sam da smo se dobro razumeli. Hvala još jednom. Molim Gorana Stevanovića da kaže nekoliko rečenica o teškoj situaciji danas. Onda je tu sa nama Verica iz direktorka Batuta, Goran, Sanja iz RFZO-a. Mnogo se trude, ne zaboravite, 793 mrtva u Italiji. Ako ne budemo disciplinovani, imat ćemo isto toliko. Da imate u vidu, nije to proporcionalno broju stanovnika. Lombardija od ovoga ima gotovo 600 mrtvih veličine Srbije. Samo da to imate u vidu, ljudi. 546, kao da sam znao. 546 je Lombardija. Pa samo povedite ljudi računa, kao Boga vas molim. Hvala još jednom. Živjela Srbija i, kao što rekoh, ne jedan put, predaja nikad nije bila opcija i nikada neće biti opcija za Srbiju. Borit ćemo se i pobedit ćemo. Goran Stevanović. Hvala, gospodine predsjedniče. Hvala, predsjedniče. Goran Stevanović. Htela sam da najavim direktor infektivne klinike, gospodin Goran Stefanović, izvolite. Stevanović, izvinjam se, izvolite. Poštovani građani, ono što moramo da kažemo jeste da smo mi ovaj porast oboljevanja očekivali, da je on posledica između ostalog i povećanog ulaska u našu zemlju ljudi koji dolaze i koji su dolazili iz zaraženog područja, ali najvećim delom posledica toga što sve mere i sve molbe i sve apeli da se ostane u kući, da se smanji komunikacija, da se smanji blizak kontakt sa ljudima, praktično nisu baš i dale onakve rezultate kako smo očekivali. Mi imamo zabranu kretanja u večernjim satima i to je ono što stoji, ali i dalje imamo u toku dana puna šetališta, imamo puna igrališta, imamo praktično pune prodavnice. To je nešto što je, bez obzira na to što se nalazimo na otvorenom prostoru, ako smo u bliskom kontaktu, veliki rizik za prenos infekcije. Ponavljam još jedan put, ono što smo saznali u toku ove epidemije, ovo je nov virus, ovo je nova bolest. Možda sem kolega iz Kine koji su pregurali celu ovu priču i uspeli praktično da završe epidemiju, niko od nas ne zna gotovo ništa ili vrlo malo i učimo na tuđim iskustvima. Ali ono što smo međuvremeno saznali jeste da su najzarazniji praktično ljudi oko početka simptoma, znači neki 48 sati, dva dana pre nego što znaju da su bolesni, pre pojave bilo kakvih simptoma. I najzarazniji su jedan do dva dana po početku simptoma. To je ono što u ovom trenutku znamo. U toj varijanti druženje na manje od metar, pa makar bilo i na otvorenom prostoru, čini veliki rizik. Mi smo divan narod, mi smo prijateljski raspoložen narod prema svima, mi imamo našu divnu tradiciju pozdravljanja koje se uglavnom, ako se radi o bliskim prijateljima ili o ljudima i rođacima koji se dugo nisu videli, završava nekim poljubcem. I to je lepo i to je divno, ali sada je taj poljubac potencijalno smrtonosan. Ne zato što neko namjerno hoće da zarazi nekog drugog, nego jednostavno u tom trenutku nije on ne zna da je bolestan. To je razlog zašto moramo praktično da držimo distancu jedni od drugih. Da se uklonimo, da se povučemo koliko god je više moguće. Da se sklonimo sa ulice, da se sklonimo sa svih mogućih javnih mesta. Jeste, znam, teško, imam troje dece, znači oni povilene kad su u kući ceo bogovetni dan. Ali zabavite ih nečim. Imaju školski program, imaju šta da rade, znači nemojte da izlaze napolje. Deca nisu ugrožena. Oni ne oboljevaju teške kliničke slike.
Praktično, koliko bar ja znam, vidjet ćemo sutra sa kolegama iz Kine, ne znam da li postoji pojedinačni slučaj deteta gde se bolest završila nepovoljno. Ali oni su vrlo efikasan rasadnik infekcije. To je ono što može da bude problem. I zato moramo svi da poštujemo mere, sem onih koji moraju da budu napolju. Mislim pre svega na službe koje moraju da održe život. I mislim normalno na zdravstvene radnike, na organe reda koji moraju da rade svoj posao. Svi ostali, kako god znate i umete, molim vas, ostanite kod kuće. Mi smo nabavili ogromnu količinu, zahvaljujući angažovanju predsednika cele vlade, praktično svih ljudi. Moram da pomenem i ogroman broj ljudi dobre volje, firmi i preduzeće koji se javljaju i nude pomoć. Ogromnu količinu opreme koje nam treba. Ali ako se i dalje budemo našalantno ponašali, ta nam oprema neće biti dosta. Znači moramo malo svi zajedno da vodimo računa o našem kompletnom zdravlju. Zaista se još jedan put zahvaljujem svima koji spomažu, zahvaljujem se ljudima koji nam nude usluge, zahvaljujem se volonterima koji se javljaju da rade, zahvaljujem se svima koji rade maksimalno u ovim uslovima i više nego što se može, niko ne pita za radno vreme. Ali molim da bi taj napor, taj rad bio efikasan, da ostanemo kod kuće. Hvala vam. Jedno ili dva pitanja da brzo, da bukvalno žurimo. Imamo vremena, evo za jedno pitanje Tanju Gmiru, izvoli brzo, samo pošto avion sleće bukvalno za 15 minuta. Hvala vam. Tanju Gmiru, dajte ovi N1. Ko je iz N1? Nije se javio niko. Ne znam ako je neko. Ima sigurno pitanje. Ne bi oni došli. Majo, ili imaš pitanje? E, pa otiču. Da ja odo, pa ćete lekarima. Dobro, ajde, izvoli Tanju Gmiru, izvoli, molim te. Za predsednika pitanje, kako vidite primetbe da uživate u vanrednom stanju i predloge da treba formirati komisiju za kontrolu rada vlade u vanrednom stanju? Prvo vam kažem, nisam to ni čuo. Ko je to rekao? Ko? Advokat Vladimir Gajić je izjavio da vi uživate. To je stručnjak iz Đilasovog Jeremićevog saveza. A Nova stranka predlože komisiju. Čestitam vam na tome. Znate da ja odgovaram kao što bi Srbi odgovarali da Bog da ti ovako i onako ne pada mi na pamet. Onome ko bi bio predsednik u vreme nečeg ovakvog, nikada mu to ne bih poželao. Bio sam predsednik da izvučem zemlju iz najteže moguće ekonomske krize. Iz bukvalno bankrotstva, iz situacije u kojoj su sve fabrike u Srbiji ugasili. Znate li neku fabriku da je u Nišu opstala? Nije bilo ni jedne. Pa dovesti 6 novih fabrika. Ni jedne nove u Beogradu u poslednjih 30-40 godina. Ni jedne nove u Novom Sadu u poslednjih 30-40 godina. Nigde ničega. Da izvučete zemlju iz tako teške ekonomske krize, da nam sve krene dobro. Da se konačno vidi sunce na kraju i svetlost na kraju tunela. I da vam posle svega, posle 4,2 i 4,4% rasta bruto domaćeg proizvoda, što je u prva tri mesta u Evropi, dođe koronavirus. Da onda morate da pokažete narodu kako imate organizovaniju državu nego najmoćnije evropske zemlje. Oni se tamo poubiješe po prodavnicama. Oni tamo opustošiše rafove. Kod nas i kad uzmu po 500% više brašna i svega drugog, ne mogu da opustoše rafove. Ova država organizovana i ozbiljna. Ne igram se. Ne igramo se. Nego se ozbiljno bavimo svojim poslom. Tako da, ako vam neko kaže da uživate, ja neću ništa drugo da vam kažem, dovoljno pogledate moje oči i sve ćete da vidite koliko uživam. Jesu li primetbe neodgovorne? Mira. Ja sam rekao da dok se ne završi vanredno stanje, ni reč o njima neću reći. Ni jednu jedinu reč. I nije mi to važno. Važno mi je ovo. Važno mi je da je Goran zadovoljan što zna da će večeras, za kojih ili sutra ujutru, stići 60 respiratora u Dragišu Mišović. I da zna da će 40 još respiratora stići dan posle toga u Mišović. I da će posle toga stići još 60 respiratora što u Mišović, što u Zemunsku bolnicu. A onda punimo respiratorima VMA gde smo odneli 11 plus 8. 11 kliničkih respiratora, 8 transportnih respiratora. Vidite da za svaku bolnicu znam. A onda vam slede VMC, Institut medicine rada, a onda kao Italija, sajam. Naša vojska
3000 kreveta u Sajam, još 2000 će biti negde u Nišu, još 1000 i nešto u Novom Sadu i još 1000 negde u centralnoj Srbiji. Mi ćemo biti spremni za sve, za najgori scenarije. Mi ćemo biti spremni za italijanske scenarije. Ono što mi možemo da uradimo, sve ostalo je na narodu. Da li će ljudi razumeti da je naš posao i da je naša obaveza da izbegnemo italijanske scenarije? Ja bih zamolio Vericu da kaže neku reč o tome šta je posao našeg naroda, a molim ih sve troje i sve vas da mi dopustite. Ja sam se nadao da će oni junaci što vole da viču na žene da se pojave večeras i da kažem muškarcima, pošto u nekim zemljama gde postoji ovo povećano nasilje nad ženama tokom vanrednog stanja, da im kažem da se ne igraju slučajno. Na sve one koji misle da podignu ruku na svoju ženu, da ćemo da kapsimo. Da, takođe tražim od muškaraca da razumeju kada žene kao medicinske sestre i lekare rade u posebnim smenama, da im pomognu da čuvaju decu u drugim smenama. Zato što mi ne možemo da menjamo smene po bolnicama. A te žene su od najvećeg značaja za naše lekare, za naše junake. To je sve što imam da vam kažem. A ja sad odoh da dočekam ogromnu, ogromnu pomoć. Bez te pomoći, ja mislim, Sanja, da i Gorane, da malo šta bismo ili mnogo toga ne bismo mogli da pružimo našim građanima. I srećan sam što smo uspostavili takvo prijateljstvo i bratstvo sa Narodnom Republikom Kinom. A slobodno vi, novinari, udarajte po meni. Ja, lud i blesav, svi drugi pametni, samo saberite ko je šta svoje zemlje doneo u poslednjih 10 i 15 dana. Još jedan put vama hvala. Molim ljude da razumeju da ove mere nisu uperene protiv njih, već u njihovu korist. Dakle, od sutra će biti zabrana kretanja od 17, a ne od 20 sati, ali to neće biti ništa u odnosu na ono što sledi ukoliko i to ne budemo poštovali. Dakle, bit će posle toga od 13 do 5 ujutru, a zatim će biti 24 sata. I da vam odmah kažem, možete da pišete Evropskom savetu, upravi vodovoda, potpuno mi je sve jedno. To će se dogoditi u Srbiji. Jer moj posao je, kao predsednika Republike, da štitim živote ovog naroda. Da štitim živote naših roditelja. Da štitim živote naših starih. Da štitim živote naše dece. I verujte mi da ću bez ikakvog pardona to provesti u delo. A mislim da ću za to imati i podršku lekara. Apsolutno. To je podrška nam. Hvala, srećan rad vam želim. A mi se, doktori, vidimo sutra. A vi sad ostanite, odgovarajte, imaju mnogo pitanja za vas. Srećan rad, aj zdravo.